mnogo. Koliko imamo grešaka, koliko promašaja. Verujte mi da bi knjiga bila mnogo veća sa greškama. Ali ne može, bez grešaka ne može se živjeti. Veri, to nemoj da razmišljati. I ne treba uopšte, znate šta je suštinski, evo ja kažem, ja sam čovjek, moram da kažem, bez obzira što čujete za hiljadu problema i ličnih i ovo, koji ima najmanje problema. Zašto? Ja moje probleme rešavam odmah. A problem se rešava na dva načina. Pozitivno i negativno. Vi ne smijete da stavite problem, kad nastane problem negativan u kompaniji, nemojte da idete po tepi, nego ga odmah rešite. Zašto? Nemojte da se bavite problemima, bavite se razvojem kompanije. Ako se bavite problemima, pa vi ćete da ubijete se od... Nego ga rešite, jednostavno pišite ili bilo šta izgubite, mora da gubite. Inače, ako samo dobijate, to nije normalno, to nešto nije baš čisto.